Radovi koji se tiču jesenje setve privode se kraju. Imali smo jednu tešku setvu što se tiče obrada zemljišta. Išla je najviše redukovana obrada zemljišta zbog suvog zemljišta, znači tanjiranjem. Nažalost, opet kažem, u Tamnavi našoj mi nemamo takve mehanizacije teških tanjirača i traktora te snage da bi se to uradilo kvalitetno, ali opet sve je bolje nego ne uraditi. I moja preporuka i stručnjaka je ostalih sa strna žita da se najbolje orati, i to iz dva razloga, zbog plužnog džona, znači da bi, ako bile velike vlage zimi, to lepo propustali, ne bi uticalo na korenov sistem. Druga stvar, herbicidni ostaci u zemljištu, koji su, znači, oni bi se oranjem prevrli i ne bi opet uticali. Kažem, sve je bolje, vreme je tako i situacija da je se to moralo tako raditi. Vidimo da se to u celoj Srbiji radi, u Vojvodini pogotovo, ali to su mehanizacija koja je još Tamnava sam mašta. Još se seje, imamo pomalo padavina što dobro dođe i onda razmišlja se, onda kaže nisam posadio da zasejem, malo je vlage bilo i tako, nicanje je, nakon da kažem, šareno, ali polako niče, evo, i jutro su ove padavine, polako uticaće da, nadam se da će pšenica ući u zimu u dobrom stanju, ubokorena, ako potraje još malo, jedno desetak, 15 ovih toplih dana, temperatura preko 10 stepeni. Pšenica se intenzivno ove godine seje iz dva razloga. Prvo, ekonomska cena ove godine pšenice koja je možda u zadnjih desetak godina nije bila ta da naš poljoprivrednik ima interesa da seje, imao je dobar rod, znači jedan isto u zadnjih 10 godina iznad prosečnog roda u Srbiji, a drugi je već jedan problem malo što se najavljuje naši meteorolozi i svetski meteorolozi opet sledeću godinu sušnu, pa onda se ide više ka strnim žitima, pšenici i ječmu, jer oni već i iznesu i daju dobre prihode. Tako, ali opet nisam optimista, kažem, o našoj zemlji Srbiji. Ja mislim da se ove godine zasejalo jedno 15-20% više u celoj Srbiji i u Tamnavi pšenice nego što se seje normalno. Ako to opet dođe do dobrog roda, uslova, kvaliteta, bojim se da će država to se odraziti na cijenu da bude malo niža, da neće imati ekonomske računice. Ali to je o tom, potom vidjet ćemo. Nadam se da neće doći do toga. U Srbiji nedostaju dugoročne posticajne mere, naveo je Ivanović. Jer smo mi do sad, znate, imali, to se, samo čitate na sajtu, uredba o izmeni uredbe, kako se od ministarstva. Znači, da naš poljoprivrednik zna u narednih 5 godina, recimo, kakvi će uslovi biti setve, retve, goriva, sve subvencije kakve će imati. I on će sam da se opredeljuje šta sejati, zasejati, naći svoju računicu. Preporuka stručnjaka jeste prvenstveno ispitivanje zemljišta, a potom istom dodati one mineralne sastojke koji mu nedostaju.